Posvetila sebi. Prva je ogledalo. Jutro su ogledalo ugleda spodobu. Na smrt me prepalo zborno to lice. Ugašeni pogled stavlja me na probu. Keze se na mene krezu bez ljivice. A šta tu radiš? Beži, hoću da se gledam. Imam pravo lepše da mi budu jutra. Ogledalo je moje i ne bi ga ne dam ni juče, ni danas, boga mi ni sutra. Ko je u ponos zbog me ređa. Pa ne ti je jasno, pa ću da popustim. Iz protesta tebi okrećem ja leđa, na nivo tvoj bedi neću da se spustim. I režila se, neću više se gledati. Ogledala mene uvijek baš nasluži. Starosti ujina neću da se gledam. U mislima lepa ostaću ja duže. Evo još jedno da vam kažem, ispred posjeću meni. Ljubav, Andona. Nemoj danas, sutra doći, da ja sredim misli zrači, da kaos u duši sviri, da otvrboj posjetele, pa kad dođeš, a ti čuti ako ti se činim stara, ako ti se činim ružna osjećaj da me vara, da mi oči posustaju, katarakta njih pokriva, za sve mane koje imaš, ja i vala nisam vidim. Zato, osmijeh i na buci sutra ako dođeš vamo, iako smo stari, ružni, imamo još šta da damo. A i ja ću da se pravim da se moj princ vraća meni, ko princezu začaranu, poljubce me i snakreni. Ogledalo ću da sakriju, zašto da nas hvata jeza. I cviker ću da razbije, zašto staklo da me zađe. Sve što mislim sada, da ti dođeš odmah, brate, šta je još bazar, ja to tvrdim kad poslednje brojim sate. Hvala! Celi prota i uvek ću mi da prepostavim. Sad malo muzike, naša Nada Mališić, koja pored toga što ima zlatne ruke, ima i čarovan glas. Izvolite. Sve vas pozdravljam. Sve ćemo jednu narodu pa ćemo preći posle nas.